kao što nisam bila spektakularna polomila se i do danas. Tako da, uglavnom čula sam se s njom, ona je zadovoljna, srećna, isto tako i ja. Ložije je bilo sezancija, svi smo super raspoloženi zato što je sve tako ekstra. Manje plaća večeras. Ja se nadam. Nemojte više plakati, sad se radujte. Sad se radujem, večeras je noć za radovanje, naravno. Šta kažete na reči Ace Pejović, koji je vas govorio s njim? Pa i on nije tek naterao se za noć. Šta ste rekli večeras preko što je trenutno? Dobro, samo nek bude kao i juče, ali ona kaže bit će još bolje. Jel može bolje? Uvijek A jeste videli danas? Kako Stine večera se čini? Da, vidjet ćete, A jeste videli danas malog Aleksandra? Ne. Ne, dobro, okej, okay, pošto ja Aleksandra je rekla da, da je običao da će izaći na scenu, ali se sinoć uplašio i nije. Da, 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 ne znam ko će večeras hoće, pošto je malo bivnica i nervozan i sve to za njega nešto novo i vidjet ćemo. Spomenuo da pre 15 godina prolazili ste pored arene i pričali smo onako u mašti kako bi bilo. Da li ste verovali tada u to ili ipak niste verovali, a evo 10? Verovala od samog, da sam 100 puta ponovila i učin sa to je tako. Od samog pokretanja na rođenja ja sam verovala i znala sam. Ali kad je ona to rekla da smo mi prolazili, ja se tačno sećam kad je rekla jao mama, hoću li ja jednog dana nastupati u ovoj areni, da li ću ja to znaš šta? Ne znam. Ona kaže, znam ja hoću. To je, ja ću tu da pevam. Reko, život je čudan. Nikad ne znam šta te čeka. Daj Bože. Aleksandra, kraj je, evo, super. Rekala mi da je nasledila talent od vas, da i vi isto predivno pevate. Da li biste nam možda otpevali stih neke njene pesme? Ja sada pevam. Da. Ja stvarno ne mogu da pevam. Nemojte se ljutiti, nisam spremna. Ja jedva i pričam s vama. A kažete mi jedno, meni se sam zna. Neko ovi dana fokus na Ramon Aleksandriji, koncert i sve ostalo. Počeo smo meni se malo interesuje za vaš privatni život. Jel nas to malo nervira, jel? Zato što mi se piše. Kad se to reći, tako je Aleksandar, reći samo sada sa pesmu za nas, kad sam dobila, da kažem, kako da se gore na to sve sami lijepo. Ja da ću da su već počeli da vodi neki ljudi omeni svašta, to je dobro. Ne nerviram. Znači, to je logično, to je posao moj da nego me nerviraju, ali ja više ne dozvoljavam se da je ovo komentare. Jednostavno nerviraju oni koji se pari koji dolaze. Radosti piše i svašta, ali Borka, samo da vas pitam, da li ćete se vi pridružiti Aleksandri na sceni, možda večeras? Ne, nemam ja te pravo. Zašto? Ne, ne bi, nisam za to rođena. Možda zajedno, možda zajedno. Ne, nisam za to rođena, hvala vam.